Veliki pozdrav svima, nadam se da ste dobro, dobrodošli na kanal Pozitivna stvarnost i dobrodošli u još jedan novi video u okviru koga hoću da odgovorim na jedno pitanje koje se često ponavlja i na nešto što svakoga od vas sigurno zanima i nekada u životu jeste bilo tema vašeg razmišljanja, a to je zašto tako dugo ne mogu da prebolim. Šta je to što vas koči, šta je to što vam ne da da zapravo završite odnos koji je formalno odavno završen i šta je to što vas drži u začaranom krugu i u nadi da će se nešto ipak možda desiti i sprečava vas da nastavite dalje sa svojim životom. Postoji naravno mnogo razloga zašto neko od nas ne bi mogao da nastavi dalje i zašto bi na neki način sebe kočio i držao u tom vakum periodu, ali jedan od osnovnih jeste odbijanje da pustimo nešto za šta smo se vezali. Dakle, broj jedan razlog jeste puno uloženog truda u odnos. Ja sam više puta na ovom kanalu spominjala i to definitivno jeste mnogo puta bila i tema kada su toksični odnosi u pitanju, a to je da se svako od nas zapravo vezuje za sopstveni trud. I u psihologiji postoji sindrom slot mašine, odnosno momenat kada se vezujemo za nešto u što smo se mnogo investirali. Kao što kockar jako teško izlazi iz igre u kojoj je puno uložio, bez obzira što možda u tom trenutku gubi, tako i mi tamo gde smo se jako puno investirali, što emotivno, što vremenski, što finansijski, što sa živcima, nervima i tako dalje, jako teško to puštamo. I često ćete čuti situacije kada neko kaže, ali kako sada da odem, vidi koliko smo vremena proveli zajedno ili vidi dala sam mu toliko i toliko godine ili toliko smo toga probali zajedno, toliko sam se uložila. Mi svi vrednujemo drugu osobu, vrednujemo odnos, vrednujemo neki uspeh, postignuće, ne na osnovu konkretne vrednosti tog nečeg, već na osnovu sopstvenog truda. Što više truda je potrebno da uložimo u nešto, to će u našim očima biti vrednije. I tamo gde smo se mnogo dali, tamo gde smo se mnogo potrošili, biće nam jako teško da odemo čak i onda kada je jasno da je odavno vreme da se ide. Zašto? Zato što nam je teško da priznamo da je sve to bilo uzalud i da nismo na najbolji mogući način investirali sebe, odnosno uložili sve ono što smo u taj odnos dali. Tako da, kako ne bismo sebi priznali da smo pogrešili i da to možda nije bio onaj izbor koji nas je odveo tamo gde smo hteli da budemo, mi poričemo, odnosno na neki način negiramo neispravnost tog izbora i držimo se baš za taj svoj trud koji nam je teško da pustimo. I ovde bih jako volela da svima vama koji ste se prepoznali u ovoj kategoriji na neki način pomognem time što ćete sagledati realnu vrednost te osobe i tog odnosa i shvatiti da ako ste već u nešto uložili godinu, dve, pet, 10 svog života, ukoliko ste se oko te osobe jako trudili, ukoliko ste puno toga dali u taj odnos i ispostavilo se da to nije uspelo, šta mislite da će se konkretno promeniti ako nastavite da se ulažete u to nešto što do sada već nije dalo željeni efekat? To bi bilo kao da uzmemo ključ i pokušamo da ga stavimo u bravu i on ne može da je otključa, ne može, a mi pokušavamo da bravu otključamo time što ćemo još jače i intenzivnije u nju gurati ključ koji pokazuje da ne može da je otključa. Tako je isto i sa odnosima i isto je i sa ljudima gde vidimo da ne dobijamo feedback kome se nadamo i da to nešto ne daje rezultat koji mi priželjkujemo, a mi nastavimo da samo više radimo onoga što je pokazalo da ne daje rezultat. Odnosno da više ulažemo, više sebe pružamo, više sebe nudimo na tacni i tako dalje, nadajući se da će neko konačno drugačije odreagovati na naše isto ponašanje. Ja neću vam kažem kako se zapravo po definiciji zove osoba koja se nada da će na svoje isto ponašanje, na svoje konstantno isto ponašanje odjednom dobiti drugačiji odgovor, ali zamislite da jedete istu hranu godinama i da je ona od vašeg tela izvukla određeni rezultat. Recimo da niste zadovoljni svojom formom, niste zadovoljni svojim zdravljem, niste zadovoljni svojim izgledom, ali vi se uporno nadate da ćete radeći istu stvar odjednom dobiti drugačiji rezultat. Isto je i sa odnosima. Tamo gde veliki trud do sada nije dao efekat, neće ga davati ni u buduće. I najveća greška koju možete napraviti jeste da ako ste već potrošili neko vreme na određenu osobu, nastavite da ga trošite, ali sada već znajući da to zapravo neće odvesti tamo gde želite. Tako da izbacite tu negaciju, izbacite to poricanje, prosto sagledajte stvari onakvima kakve jesu i shvatite da vas sa tom osobom ne drži njena posebnost, njena izuzetnost, to što više
više nikada nećete naći nekog takvog, već upravo poricanje toga da niste prepoznali na vreme ono što ta osoba nosi i što jeste i da niste na pravi način uložili sebe i da je okej priznati sebi grešku i da je to mnogo manje bolno nego ostajati u toj grešci ceo život samo zato što ne želimo da priznamo da je greška greška i onda sebe lažemo da nije. To bi dakle bio slučaj broj 1. Slučaj broj 2 je onaj moment kada nam je potreban zaključak i ovo je najčešće prisutno u toksičnim odnosima. I kada pričamo o toksičnim odnosima, volela bih da znate da nije svaki loš odnos toksičan, iako svaki toksičan odnos jeste loš. Zašto? Zato što u osnovi toksičnih veza leži nedosledno ponašanje. Vi kada imate loš odnos, on može biti i zdrava loš. To znači da je nešto konstantno loše i da progresivno ide ka sve lošijem i da nemate smene tih plus i minus faza dobrih i loših perioda koje vas zapravo drže zaglavljenim i otežavaju odluku da je nešto zapravo potrebno prekinuti, odnosno da mu je vreme da bude završeno i da nije dobro po vas. U lošoj vezi, zdravo lošoj vezi, vama će biti jasno da vam nešto ne prija, vama će biti jasno da vam u nečemu nije dobro, vama će biti jasno da nešto na negativan način utiče na vas. Dok u toksičnoj vezi zapravo dovodite u pitanje sopstvenu percepciju i sopstveni zdrav razum, baš zato što osoba iz onih krajnosti kada je u najgoroj mogućoj fazi, kada vas tretira na najgori mogući način, vrlo lako prelazi u one faze kada vas idealizuje, kada vas diže na pijedastal i tako dalje. I onda je tu teško doneti racionalni sud. I ukoliko ste emotivno involvirani, odnosno ukoliko ste vezani, a u slučaju toksičnih odnosa niste samo emotivno vezani, već emotivno zavisni od druge osobe, bit će vam jako teško da situaciju sagledate i da odlučite da zapravo to treba prekinuti. Jer šta ako se ipak promeni? Pa seti se kakav je bio ili kakva je bila na početku, toliko je sve bilo savršeno i divno, mora da može da se ponovo vrati na to ili samo kada bi to bilo tako i tako. Kod toksičnih odnosa je zapravo najteže prekinuti baš zato što uvek imamo utisak da jako malo fali da sve bude u redu i da bi bilo potrebna jedna mrvica, jedna trunčica da se ta osoba ponovo vrati u onu fazu sa početka kada je bila ostvarenje svih vaših snova, kada je to bila ljubav vašeg života i tako dalje. I upravo to je ono što vam otežava. Kada je odnos isključivo loš, odnosno kada postaje sve gori vremenom, iako vam u tome nije prijatno i iako i takvi raskidi nisu prijatni, nakon određenog perioda žalovanja, odnosno nakon tog perioda tuge koji sebi dozvolimo, preboljevanje se dešava spontano. Dok kada su toksični odnosi u pitanju, znamo i sami da preboljevanje nikada nije tako lako, posebno s obzirom da se osoba često vraća, posebno s obzirom da nikada nismo do kraja načisto da je on stvarno tako loš ili ona. I uvek nam je potrebno još nešto malo i još neki dokaz da sebe zapravo uverimo da to nije za nas. I nekima u tome prođu godine, u tom on-off periodu, u tom periodu gde su na klackalici da idem i da ostajem ili da mogu bez tebe ili da ne mogu bez tebe. I to su upravo oni odnosi kada vam neko kaže ne mogu ni da živim s tobom niti bez tebe. Jako je loše i jako je teško biti s takvim osobama s jedne strane, s druge strane je jako teško biti i bez njih, posebno u toj prvoj fazi. I onda nas to drži zaglavljenima i osobe koje se nalaze u ovakvoj situaciji, ono što jedino može da bude kao adekvatno rešenje i kao rešenje koje će obezbediti zaista trajni oporavak jeste no contact period, odnosno sasecanje svih kontakata, objašnjavanje sebi da ta osoba ne može biti bolja, da neće biti bolja, da ne bi bila bolja šta god vi promenili i da je prosto potreban period da se razvežemo od nje emotivno tako što nećemo imati nikakav kontakt niti obnavljati stare rane. Jer svako novo javljanje, svako novo uloženje u komunikaciju, svako novo obnavljanje starih priča i tako dalje, zapravo samo na neki način osvežava tu našu ranu i ne da nam da nastavimo dalje. Treći slučaj, odnosno slučaj koji se također jako često dešava kada je preboljevanje u pitanju, jeste kada ljudi ostanu jako dugo zaglavljeni u toj fazi poricanja. Ne znam koliko ste upućeni, ali preboljevanje svakog odnosa, generalno preboljevanje bilo čega, bilo da je to propali posao, bilo da je to razvod, bilo da je to smrt neke osobe, ima 4 osnovne faze, a to su poricanje, bes ili ljutnja, to su pregovori i to je tugovanje. I kao peta faza je zapravo prihvatanje. Kada neko odbija da se suoči sa periodom tugovanja, odnosno periodom žalovanja, kada nešto treba zapravo preboliti, kada treba proživeti tu tugu,
koja zapravo ima i svoj adekvatan vremenski rok. Nijedno tugovanje ne može trajati duže od 6 meseci aktivno. Možemo biti tužni ako se setimo nekih ljudi koji možda više nisu živi i tako dalje nakon nekog vremena, ali ako smo sebi dozvolili da prežalimo do kraja i da otpatimo do kraja nakon 6 meseci, to već ne bi trebalo da se dešava tako aktivno, tako često i ne bi trebalo da nas ometa u svakodnevnom funkcionisanju. Naravno da ovi periodi po dužini se mogu razlikovati kod svakoga od nas baš zbog toga što nije svaka situacija podjednako teška i nije svako dovoljno otvoren prema sebi. Zašto deluje da neki ljudi ne mogu da prebole? Baš zato što izbjegavajući tugu i izbjegavajući taj period koji bi ih na kraju i doveo do prihvatanja i do potpunog isceljenja i preboljevanja, ostaju zaglavljeni u one prve tri faze, a to su poricanje, to je bes i to su eventualni pregovori, odnosno pokušaj da se osoba vrati nazad. Tako da, kada smo u poricanju, mi tada negiramo da se to nešto desilo, odnosno, ma vratit će se on meni ili vratit će se ona meni, u slučaju da smo ostavljeni, to će sve doći na staro, on će shvatiti i tako dalje. E onda kada ne shvati, nakon nekog vremena dolazi ta faza besa, kako je mogao, kreten, idiot ili obrnuto, u muškom rodu sve je isto, onda pokušavamo da vratimo tu osobu, da na neki način nađemo kompromis i neki ljudi se jako dugo vrte tu, bez obzira što je jasno da ta veza ne vodi nikuda. Oni će pokušavati da postavljaju uslove, da daju ultimatume, pokušavaće da na neki način i napakoste toj osobi ako su u fazi besa, pokušavaće da je obezvrede onda ako su u fazi poricanja, kao ba nije mi ništa, koga briga i tako dalje, ali nikada sebi neće dozvoliti da prođu kroz tugu. I baš zato neće ni preboleti, jer tuga je potrebna da se preboli. Ja sam nedavno objavila jedan video koji vam se svima dopao na Instagramu, a koji je nosio naziv emocionalno anesteziranje, gde sam pričala upravo o tome koliko je odbijanje da se suočimo sa svojim neprijatnim emocijama i da nešto prebolimo do kraja pogubno za nas. I svi oni saveti koji se svode na to, ma izađi sa nekim drugim, idi provedi se, zatrpaj se poslom, ne razmišljaj o tome i tako dalje, na kraju dovedu do toga da nikada ne izađemo iz tog nečega iz čega bismo želeli da izađemo. I jako je važno shvatiti da ukoliko želimo da nam bude bolje, mora da nam jedan period bude gore, odnosno da nam bude bolnije. Ali ta bol neće biti ona bol koju osjećamo kada smo u nekom lošem odnosu, već upravo suprotno, bol koja govori u prilog tome da se oporavljamo. Kao kada se oporavljate fizički od nečega, nekada je oporavak teži od bolesti, odnosno bolniji, ali vodi ka ozdravljenju i vodi ka tome da nas to nešto više ne boli. Tako da razmislite da li ste zaglavljeni u toj negaciji, poricanju, da li ste zaglavljeni u besu samo da ne biste osetili tugu i preispitajte se zašto je to tako. Jer tuga je uprkos svemu jako zdrava emocija onda kada je ne sputavamo i kada je ne blokiramo i može mnogo doprineti vašem rastu i razvoju u smislu može vas učiniti jačim na duže staze, zrelijim, može vas učiniti osobom koja je na neki način i svesnija sebe kada shvatite da to možete da prevaziđete i da se od toga ne umire, iako nije prijatno, i može vas dovesti u situaciju da se u narednim odnosima više ne plašite te tuge, pa samim tim i više zauzimate za sebe. Tako da, preispitajte se u koju od ove tri kategorije spadate ukoliko imate poteškoća da nekoga prevolite. Pišite mi da li možda vama pada na pamet neka četvrta situacija i da li ste imali iskustvo sa nečim što nisam nabrala u okviru ovog videa. Pišite mi naravno i koliko ste se u nečemu prepoznali. Pratite nas na društvenim mrežama, a mi se vidimo u narednom videu. Ljubim vas!